Jebe ti fleševe, jebote. Aj daj meni, ja ću plenta, ti se skrivaj. Čekaj, smoke, Zašto smukaš doli? bomba, flash, molotov. Retardu! Ajme meni. What the fuck? Namo ga bud pika dati. Gledaj se kao uči jebate ovog dalje. Nemojte. Užnjevac, Vanja Ilić. Šta? Šta vam je ovdje najbolje da uradite, brate? Mislim da mi se čini. Šta se gleda u solo? Amo i sad dobiti. Imaju, znači brate, ako mi sad izgubimo, a da oni imaju lika manje. Znači, Miliću, ja ću sad kreni na kolenim do sučidra i silovaću te. Znam gdje živiš. Dobro, da se sakrije i čuvaj pušku. Oko. Aj ga tražite Ovo još pomoći. je minuta i po je. Duj, nemoj. Duje screen share, to je ipak rent, aj screen share. Nemoj. Ja te štitim. Ajde duje. Od To je čega Renzo. recimo štitiš? To je Renzo, Renzo mi piše. Ajme meni. Ne, hej. Glup si, Ren, sva si glup. Šta Čula si ga kako sam Midan dolazi do tebe. Znate, meni desna sluša ono steka, ja nešto čujem. Već je. Koliko je blizu. Ali zašto nisi ugla upucaju? Duge intelektualac. Iznenadija me, jumpa me. Demiđa me za 29. Čekaj samo sekundu, ja nekog ugla ubijem. Mi ide na kurac. Ne se. Sad kad Ajmo idemo, brat. Čapa da je mastera leg. Masteral. Di si tu Ujme, prošao ne jebe? mogu, ne mogu, čovjek je zna da sam tu. Mid. Jebate tu. Vidio si ga. Na miru. Tu je, on je na sajtu. Ja vidim duju. Zovi, samo zovi. A, jebem ti majke. Vidi web dole. A ne znam, dakle će meni doći. Kojeg jebenog spona. Ajde, samo gledaj tu. Gledaj u long. Ne! Retardu! Procesor si naručio polovnicu, kupio. Pušaj Novi, opet. novi procesor. Pomozi, pa. Dobre. Ne ida sam jednom. Čekaj, bacit ću granatu dol. Nemoj trčat dol! Makni se! Jebem te blesava! A pa di, jebi ga, nemam se di makniti. Pa rekao sam ti da ću bacit granatu dol. Utorku otvaram server. Utorku odmaram. Od ponedjeljka do prijetka odmaraš, a subotom i nedeljom ništa ne radiš. A kolega Naruto što ima neko kondoma na glavi je. Ko ne može igra zajedno? Pa na primjer ja i ti ne možeš igrati nikad. Koliko imaš ti pojena? 3.500. Na bez... Imam 300 pinga, jebo. Pičku materinu. Jebat ću te. Thanks. Ups. Vam. A jebote. Renzo ti je skoro u kraju. Mape po redu, ajmo prvo momento pa ćemo neku drugu da ne igramo stalno njih. Meni. Znači, Okay. timovi A, timovi- možemo, meni je sve jedno samo da nisam protiv Čapija.
Zašto? WTF, kako ti je to sve jedno onda retardo, ako ovo je Doslovno. ovo je wingman, ljubane. A da, i meni je sve jedno, aj, samo da smajem Ilić. Aj. Jedan Čekaj, game. bot. Nema botova, majmune. Ima jedan bot ko lupane. Ko Pa duje? duje. A jebi. Čapi, ajde u pičku materinu. Rejco, stojiš tu u kantunu. Kako si znao, brate? Pa vidi, ja sam te. Hak. Laže, vol heka 100%. Rejco. Ej, duje. Duje. Ej. Ćao. Ej, duje. Ej. Ej. Duje, ovo je potroši sve metke. Uči. Ne, Pa tamo jel mi se realno, pa zausrilo. jel realno. Ubija ga je spray, brate. Imao si 10 godina duje za ubiti. Evo, čuješ me, znaš di sam. Zeusate. Zapaljac ga, mislim. Koji kurac? Ne, držam te ingel. Pa država samo mene ono u milisekundi. Ligo, Rejco. Češ ga dobro. A zna sam ćeš doći. Ne mogu! Ne, ja ne mogu više. Ovo treba klipat, Miliću. Evo, klipat ću ti, aj. Ja ću ubiti. Pokaži red. To je sali glup. Sad ću. Ajme, meni koji retard. Je ovo moguće? Mater. What the fuck? Oj, ne. What the fuck? Uvijek red. What the... O, brate! Brate! Ne Miliću, jebem li ti tetkicu. A ne. Što? Gađa, još me gađa. Pa Pičko. neko te gođa zato što uđu da bude pato. Pato. Ali nije opet pato. 2-1 je za Pa tebe. ej. Ali 2-1 je za tebe. Vidi ga opet me duje, sad ćete samo gađat, retarte posrani. Odjebit ćemo. Ajme, dobro je debeli, ajde. Kako ti trčiš brže, jebote, Isus! Nemoguće! Kako ti još trča brže, jebem? Ajde uspori retarde! Jednako je, doslovno. Vidi ga! Vidi ga napravio drive-by. Koristi left click koji retard. Vidi ga, man. Pa tek... Ne! Tu je palija Zeus. Dobi kako kurac. Meni je ukralo kill. Relax. Duje, ne pucaj s iglom. Šta će bi izvadio? Šta će bi onda izvadio, koji kurac? Zrno debeli. Bije 10 metara od mene. Zašto pucaš sa diglom? A to nisi ti. Jebi ga na sorry. Mislim, čapaj pucat. Evo ga debeli. Nije ovo, sam opet ja duje. Dobro je, pa reci onda. Ako držiš miš na nekome iskoči ti ko je. Ne. Zašto pucaš sa diglom? Pa spucaj čapije debeli. Puca si mene! Opet. Duje, stavim samo pratiti jednu osobu. Ne pucaj s diglom, duje! Pa nije puca s diglom, brate. Opet je tebe ubija, ha? Koji ide sad? Pa glup je, kažem ti glup je! Evo nećuš. A dobro je debeli. Znamo je negem koristi. Duje, Duje iziša. Zeusa. Hvala se maka s negeva pičko posrana. Ne bože. Kako ne tiksu se maka s negeva? A bož ti je posrana. Oj me. Lupane posrane. Zeusa sam najč. Ne, pičko mas. Pičko mas. Da mi da tak kill bož. Da. A daj, lupane.
Smeće autistično, ako ti mene pogodiš. Ne seri! Još će me banat. Report for Griffin. Nemoj me reporta.